ovom iskušenju. I svi mi koji smo u crkvi ili kao njeni klirici ili kao laos, smo na istom tom iskušenju. I svi smo mi prizvani da ne prihvatimo nametanje tog zlog duha zapada. Profesor Račić, jedan od tih ljudi koji nije prihvatio, ali nije on od onih koji taj duh ne prihvataju, tih oaza u ovoj pustinji ovog vremena, bezbolnoj pustinji ovog vremena, ima oaza zdravih ljudi koji taj duh ne prihvataju, ali duh taj ne prihvatiti i ćutati, to je samo odlaganje onog vremena kada ćemo ga prihvatiti. Dakle, mi smo prizvani ne samo da ga ne prihvatimo, nego i da progovorimo, da kažemo. To radi profesor Račić i zato on i strada. Dakle, moramo biti spremni na stradanje.